I dobar dan, brodošli dragi gledalci, ponovno naš kanal, najnoviji Paladin suživo video, ovoga puta igramo Team Deathmatch posle dužeg vremena, obično uđemo u queue za sva tri moda, ali najčešće bude Siege, sad smo dobili Team Deathmatch, igramo Grover, igramo Ferocity i Spring Medic Loadout. Znači, Trade District mapa, kao što vidite, naravno Team Deathmatch, u našem timu Drogoz, Androxus, Koga, Maldamba i ja kao Grover. U njihovom timu Lian, Koga, Dredge, Zin i Strix. Uglavnom, svi uđemaju Kogu ovih dana, malo tane u svakoj partiji u koju uđem, bar po jedan Koga i čak i Dredge igre. Sad vrlo su aktuelni. Krećemo odmah, evo Team Deathmatch, naš tim lagano napreduje. Evo, sačekali smo se ovdje u prolazu, ne, evo ga Dredge bacio svoje granate. Evo ga, First Blood smo krenuli. Pokušat ćemo ovdje da pogodimo nekoga. Stojimo pozadi da bi lečili naše. Ne možemo proći. Pogledajte koliki je damage na distanci. Odlično. Evo, pokušavaju da nas flankuju. Ne, ne, ne. Odivamo. 634 damage, 680 damage, 790 damage. Double kill. To je to. Tu je Maldamba nas leči, znači idemo dual medic combo. Mada možda, da kažem, Grover baš i nije najbolji za Team Deathmatch, s obzirom da nije brz karakter. Ne kreće se pretjerano brzo. Ali dobro lečim. Dobar je loadout. Već sam igrao nekoliko puta sa njim. Više od nekoliko puta. Sad se tim drži zajedno. Drogoz je tu. Strix čini mi se pokušava da nas... Da vidim. Da, evo ga Strix tamo. 932 damage, zaista sjajno. Ko je ovdje? Liam pokušava. Ide ka nama. Evo ga, moj tim je tu. E, tako je. Killing spree, idemo. Idemo sada. Ovo je prilično brz gameplay. Evo ga Zin, da li će uspjeti? Evo, Maldamba me leči. Odlično, nije uspio. Svaka čast, Maldamba, hvala. Da vidimo dalje. Ko je gore? Opa, 680 damage. Evo ga, tamo je Strix. Evo ga, klopirao se. 848, zaista sjajno. Malo da ga rutujemo. Dođi vam u Zin. Odi vam u 1-1, jel? Dođi. Dođi 1-1, tako da vidimo, idemo dalje. Evo ga, Koga izbacio, double kill, Koga izbacio, Rampage, pogledajte šta radim, triple kill. Zaista sjajno, nisam ja očekivao da će ovako da ide. Evo ga, ponovo Zin juriša, naravno, unstoppable. Ovo mi se skoro nije desilo. Sad ne mogu da kažem da je njihov tim baš toliko dobar, ali... Nije loše, odgovara mi, s obzirom da, kažem, dugo nisam igrao Team Deathmatch, priključuje brz gameplay. Kao što vidite ovdje, znači ko prvi dođe do 40 killova, pobeđuje naravno, 808, zaista sjajan je ovaj talent Ferocity koji smo uzeli. Ne, Zin, beži, tako, idemo dalje, ko je tamo, ne u zid. Lečimo i dalje naše, zato sad držim malo pozadi, a i uz ovaj talent, pogledajte koliko je to damage-a, a uz ovaj talent upravo na daljinu imam veći damage, zato se i držimo odavde. Pogledajte, 800 je zaista ovo sjajno. Nismo dugo igrali Grover, ali ovo je zaista sjajno. Ne biraju ga nešto puno ljudi, nisam siguran zašto, zato smo i uzeli sad između ostalog da proverimo da li je Grover još uvek. Zin, što hoćeš? Peš tamo. Jaaa. Dobro, sad smo malo glupo poginuli, zapričao sam se, da vidimo da li je zaista Grover i dalje relevantan medic, znači zašto ga ljudi ne biraju toliko i da li dalje može da bude koristan, vidjet ćemo, evo vidimo koga istrčava ovdje, Maldamba nas leči, mi lečimo druge, ne mogu da se popnem, zato je koristim Lianu, evo vidimo ko je ovdje Lian, dođi vamo, evo ga Ruc, uspjela da pobegne, ko je tu? Koga dolazi? Ne, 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 Dredge izbacio. Pokušao sam da izlečim, ali ipak je zaista trebalo se sklonim. Idemo, evo ga Zin, da kući krenuti, bože. Idemo dalje. Idemo Liana da bi se brzo kretali. Pogađamo Lian, ponovo 642, 632. Ne, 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 evo ga Zin ovdje, navato me u ćošku, da li ću uspjeti da pobegnem? Ne. Dobro. Da, Liano prazno. Pogodili smo, nisam uspio da sačuvam
Maldambu. Koga... Ne, nije dobro ovo, tamo da se izlečim. Evo ga, koga naš? Lijan ga je sredila i naravno popio sam ulti, jao bože. U svakom slučaju 31-32 kao što vidite rezultat, lomi se, tako je, odmah je popio Sekiru, ajde ti, tako je. Moramo da lečimo naše, evo ga Dredge opet izbacio, moram da se pomerim, Lijana, ne, dobro, koga? Koga izbacio ulti, nisu uspjeli da pobegnemo. Kao što vidite, prilično dobro ide sa, naravno, Gruberom, morate imati i solidan loadout. Zato uvek savjetujem Ferocity, trenutno po meni najmoćniji talent za njega. Ako hoćete da budete bar malo ofanzivni i da pravite malo damage-a, pogotovo sa distance kao ja u ovoj partiji. Evo Elijan, dođi vamo. E tako, sad u ćošak, dođi, dođi. Dođi, ne možeš da pobegneš. E tako, doviđenja. Jao ne, evo ga Zin. Zin me juri, odlično, moji su mi pomogli, spasli smo. Znači 39, lomi se rezultat sada, ko prvi pogije, odlično, victory. To je to, pišite u komentar, mi smo od vaše mišljenja, vrlo zanimljiv gameplay i do nekog sljedećeg klipa, veliki pozdrav!